Svima je promakla ova rečenica. Evo šta je Sloba izgovorio pre skandala sa Lunom i zašto su bili zajedno u WC-u. Sloba Radanović je bio besan na produkciju zbog toga što su ga optužili što je proveo sa Lunom određeno vreme u WC-u. Zbog toga što se osjećao loše, a kada je bilo potrebno da mu se obezbedi novi zavoj, ništa nije učinjeno. On je počeo da viče i udara u sve što je našao pred sobom, pa je nastao pravi haos u realitiju. Ono što niko nije primetio jeste rečenica koju je Sloba tada izgovorio i zbog čega je frka nastala. Kuca mi na vrata i ja peglam, on mi dolazi da kuca na vrata, rekao je pobesneli Sloba misleći na to da su on i Luna baš u tom trenutku imali seks unutra.